Novi zakon o radu, ako se usvoji, doneće nova pravila o radnom vremenu. Poslodavac će moći, kad god organizacija posla to zahteva, da dnevno radno vreme zaposlenog produži do 12, a nedeljno do 48 sati. Ovo produženje radnog vremena ne smatra se ni prekovremenim radom, ni preraspodelom radnog vremena, već običnim, redovnim radnim vremenom. To znači da zaposleni neće imati pravo na bilo kakvu naknadu za taj rad. U nedostatku odgovarajuće kontrole i zaštite, zaposleni će raditi značajno duže uz istu zaradu.